Zdravo, Nikola. Vanje. Ćao. Ti izgleda ne razumeš dobro srpski. Mislio sam da bi još jedno suočenje bilo od koristi. Da se izrazim pravnim rečnikom. Da se izrazim pravnim rečnikom. Idi i uživaj u životu sa svojim devojčicom. Ti si moj život. Tražim obnovu postupka. Ne znam kako se to pravno kaže, ali nema šanse. Uđi. Izvoli. Da te upoznam. Ovo je Simon Grabovac, inače australijski brodovlasnik. Kapetan Grabovac. Možda si čuo za njega, verovatno. Postavljam. Grabovac ste rekli, evo. Da, moguće sam čuo preko TV-a. A zar to nije neki pesnik? Istina je da volim poeziju. Mada čovjek bi rekao, nema ničeg poetičnog u biznisu sa tankerima. Svaka čast, kapitan. Izvinite me na trenutak. Ej, Kristina, ti mene zezaš? A čovjek može otac da ti bude. Pa i ti možda budeš otac Sofije, pa nikom ništa. Fani, ajde da se spremaš. Da, kapetan, ja moramo da se spremamo, pa ti sad. Ništa ti ne vera. Nas dvoje smo dobitna kombinacija. Doviđenja, kapetan. Doviđenja. Srećan put. Hvala. Kakav sam bio? A ti si bio super, ali ja katastrofa. Znaš šta, nećeš se ti njega osloboditi? Ne, ne, ti da dovedeš Tuni ovde, on neće odustati. Znaš, postoji nešto čudno uzbuđujuće u toj tvojoj povređenoj nogici. Kako si perverzan. Da, no. Pa sad će vidiš koliko sam perverzan. I Tara, kažeš, znaš tog fizioterapeuta? Jeste, znam. Pa Tatjana je mene poslala kod njega kad sam ja imala... znate vi kad sam ja imala ono zapaljenje moje? A, znam. Tetive? Da, da. E, ja sam tad bila kod njega. I čovek mi je tako pomogao, super je čovek, ali ja mislim da on ima neku... bioenergiju. Vrh. Vrh? Da. A, da, da. A jel znaš broj telefona? Izvoli. Ne, neću kafu, rekao sam ti. Kaži mi zbog čega si me zvala. Ali kafe diuretik, a diuretici povećavaju komunikaciju između ljudi, isto kao alkohol. Aha, dobro. Mislim, ne moraš ako nećeš. Pa ne, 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 pije mi se, okej. Okay. Pa čekaj malo, pa si rekao ti se ne pije. Pa, predomislio sam se. Pa si siguran? Vanja. Okej. Okay. vidi, zvala sam te zato što mi se... Čini mi se da nije baš savršena komunikacija između tebe i Marine. Mislim, kao da postoji neki nesporazum između vas. Nesporazum? Pa vidi, Vanja, meni su na vrh jezika neke opore reči, ali ne bih baš sad... Da, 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 razumem. Da. Da, kao da postoji neka nelagodnost, zar ne? A ti ne znaš u čemu je taj nesporazum? Znam. Kako ne znam, znam. Zato sam ti pozvala i Marina ništa ne zna ovo. Nema pojma da sam te zvala. Ti bi sad želela da mi rešimo taj nesporazum. Upravo tako. Pa dobro. Hajde onda da pričamo otvoreno. Hajmo, potpuno otvoreno. Šta Marina osjeća prema meni? Pa što me tako gledaš sad? Mislim, Marina ti je najbolja prijateljica. Nemoguće da ne znaš šta ona osjeća prema meni. Vidi, mislim da ovo nije baš najbolji način za početak ovog razgovora. Ne, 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 ovo je jedini mogući način za početak ovog razgovora. Dobro. Hoćeš da ti odgovorim kao prijateljica ili kao stručnjak? Pa nemam pojma, to ko prijateljica. Pa si ti normalna Nikola, pa ne mogu da otkrivam Marinine tajne. Pa dobro, onda mi reci kao stručnjak. To je još gore. Imam etički kodeks. Mogu? Dobro, Vanja, kad smisliš način, onda me pozovi. Dobro, čekaj, Nikola, pa čekaj, čoveč, imaš li ti srce i duše, zar ne želiš da joj pomogneš? Šta ti bre, Vanja? Dobro, vidi, ljudi ponekad nemaju hrabrosti, da spasu čak i sami sebe. I zato im je potrebno pružiti ruku da bi izašli iz tog životnog labirinta. Evo, slobodno joj ti daj svoju ruku. Pa dobro, možda im treba čvršća ruka.
Uostalom, ne znam zašto pričamo o rukama, mislim. Ona žena kao da je prošla kroz mašinu za mlevenje mesa. Pa sva je pogubljena. Marina se nalazi u tamnici svoje krivice. A ko drži ključ? Ko drži ključ? Ne znam, ko drži... Ceca drži ključ, ona ima sve ključeve, eto. O, Nikola, ne znaš ti kako je teško živjeti pod takvim pritiskom i ti moraš... Moram. Da. Vanja, ja kad moram, ja baš tad ništa ne moram. Takav sam čovjek, izvinimo. Dobro, čekaj, čekaj, čekaj. Pa nije ti ovo baš najbolji način za početak partnerske sreće? Partnerske sreće? Šta ti je, bre? Dobro, nisam se najsrećnije izrazila, ali... Ne moraš ništa. Izvini. Ali, ja mislim da je meni to prošlo ono samo od sebe, što kažu. I ja sam razmišljala od čega je meni to. Znate od čega? Od miša na kompjuteru. Jer ja mnogo radim i onda sta ligament. Mada sad isto sam razmišljala da nije od fena. Jer ja se isto tom rukom feniram. I onda vuče. Da. Povukla i... Da, razumijem. Interesantno, da. Ne hoće od miša, to ima onaj miši, mislim, kao teniski lak. Teniski lak, to je taj čovjek rekao. Rekao mi Tara, ovo je teniski lak, Bože, Rade, ali nemam ja broj, više. Ja sam ga imala, ali sada više nemam, zato što ja brišem ono što mi više ne treba u telefonu, jer memorija mi je slaba, pa da ne trećuje mi to. Da. U životu sve nešto košta. Čekaj, šta ti misliš da ja nisam mogao da uđem pod sve te prese i pustim tako da me sknječe sam? Mogao sam. Ali ja to nikome nisam dopustio. Pa neću ni Marini. I svaka ti čast na tome. Ne, stvarno. Ali to što je tebi normalno, njoj je nepojmljivo. Mislim, Marina je ceo život davala više slobode drugima od onoga što je uzimala za sebe. Dobro, Vanja, šta hoćeš više od mene? Šta? Hoću ja tebi da uzvratim pitanje. Šta ti osjećaš prema Marini? A, ne. Čekaj. Nemoj samo da misliš da to što si me posadila ovdje u tvoju ordinaciju nešto znači. Molim te, Marina zna sve što treba da zna. Sve. Možda ne zna dovoljno. I možda zbog toga napravi grešku. Vanja, hajde da se ne lažemo. Odrasli smo ljudi, jel tako? Jednom može da bude greška. Drugi put, to je odluka. Nema izvlačenja. Pa dobro, Tara, onda ništa. Nije mi taj Željko neki veliki prijatelj, da moramo sekunde da mu nađem telefon. Kad se Tatjana vrati, daće mi ona, pa će onda nazove onda. Da, najbolje tako onda vi da nazovete njega. Ne ja, nego onda nazove. On to što njemu treba da zove. Da. Samo sekunda, nešto proverimo ovde. Nešto mi... Šta je bilo? Rade! Molim. Evo ga broj! Ha! Energija! Tu je! Tu je. E, tačno sam nešto osjetila. Reku, daj da proverim. Meke, da nema, ovi pametni telefoni su zakon. Da. E, evo ga, brojići, izvoriti, vidiš što sam srećena, Bože. Pamet je uvek dobra stvar. Da. Jel, mogu da se vratim da radim? Odmah. Odmah, posla. E, dobar dan. Da, molim vas, gospođu Milenković-Božić, da, vašu pacijentkinju. Zaboravila je telefon, pa... Nije tu. Nema zakazano. A ne, dobro, nema veze, nesporazum je, hvala. Au. Ja, meni je ovo bilo bolje nego ikad, majke mi, ti si bila nešto vatrena i glasna. Pa kad si mi prignječio nogu. A, pazit ću sljedeći put. Ma ne volim ja te fore, radiš što god hoćeš, znaš. Ovdje svako radi za sebe. Dobro, onda. Ja ne znam kako nju nije sramota da tera drugaricu da te ispituje. Majke mi moje, pa to nismo radili ni u osnovnoj školi.
E, moja Marina. Ja mislim da to nije bila njena ideja. E, a možda je nešto tela. Znaš, ono kao pita za drugaricu, pa op! Slobo, ti misliš nekada nešto da nije seks? Mislim na to kako da pobedim u ovoj partiji. Aj sad. Svaka dama jaše sem adutske, kažu stariji. Opala. Vidi, odnos je sve. Pa lepo ti kaže. Tebi bre samo seks u glavi, čoveče. Znaš šta, meni je muka od tih žena što glume mučenice, znaš? Pozbilji se ženo i preuzmi odgovornost za svoje postupke. Ali vidi, nije isključeno da je Pavle drži kao taoca njene sobstvene krivice. Pa, vidiš da si bio kod ove psihološkinje. Čuj, molim te, talac sobstvene krivice. E, a šta kaže, ili ima dečko ili mogu ponovo da startujem? Mislim, čisto da prevaziđem taj osjećaj krivice onda kad sam zaspao. Slobo, kad ćeš skapirati se ti ženi uopšte ne sviđaš? Pa to si rekla i za druge, ali te je realnost demantovala. E, Džonka, mogli bismo u Dgra malo da oberimo ovih par mestašca. Znaš, ono, kao nekad malo da prozujemo. Ja ne mogu, meni se ne ide. E pa vidiš, meni se ta ideja baš sviđa. O, crko, da, Bogdan. Ajmo ponovo, ajde. Evo te, Tadano. Antivirus je instaliran. Ha, jesi mu dao neki antibiotik? Ma ne, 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 više kao vakcina. I nemojte sve da otvarate i da pritiskate samo yes, yes, yes. Pa kako, sine, kad stalno iskaču ove opajdare zinine izrazu u kupaćim kostimima, što se vuku po TV-u i to bez Photoshopa. Kako onda da ne otvori? Jao, znaš šta, zna sve o svakom iskom. Čiluko sad bi ona da opaja i svaki ćošak ovog interneta. Pa šta ću kad hoću da postanem blogerka? Jeli, da te pitam nešto, Žiko, jel to ima neke veze s mozgom ovo što ona priča? Pa vidite, čika Ilija, blog to je nešto kao časopis, a blogeri su novinari koji svoje tekstove ređaju po hronološki obrnutom redu. A znači ti si u stvari novinarka, ti si, bravo, nisam znao. Znači ti si kona opra. Ne, ili ona, kako se ona zove, ona što ima ime ko Pampora? Amanpur. E, Amanpur, da, da, ona što voli nas Srbe, da, da, da. I šta, ti si u tom društvu, a? Ilija, ko Boga te molim, prestani. Vrati taj Pampor u flašu i prestani da pričaš gluposti. Šta si imala da ga ispituješ? Ponekad si gora od mog oca. No, vidiš, što si takva? Čovjek je onako rebus, ne možeš da dopreš do njega. Nisi uspela, je li tako? Nisam, ali sam kao stručnjak uspela da pročitam njegov govor tela. I šta ti kaže njegovo telo? Opa, sad te zanima njegovo telo, jeli? Ništa, njegovo telo mi govori da je čovek lud za tobom od svoje 15. godine i da ne može da te preboli. Kako ti to kaže telo, majke ti? Pa tako lepo, oči mu se zacrne, hodao je kao zver u kavezu, levo, desno, levo, desno, ne može uopšte da se smiri. Potpuno je bio onako sav nervozan. Veruj mi, lud. Misliš? Znam. Do duše, onako mu se vilica zgrčila, sav je bio u nekom odbrambenom stavu. Onako nervozan. Mislim da mu je sujeta povređena, ali da to krije. Neka krije i onako ostan spavu. To je jedino ispravno. Au, Marina, čoveče. Od kada u ljubavi postoji ispravno i pogrešno? Toliko bih volela da na Face profilu moje tare piše in a relazione s hip. Mislite in a relationship? Relationship. E, to, to. A ne tako samo neke gluposti. Čekaj, sad ću da ti pokažem. Evo, gledaj. Dođe dan kad ne želiš da progovoriš. Samo što se to ne odnosi na tebe. Mislim, ti ne zaklapaš uopšte. Kad poželiš mnogo, a znaš da ti treba malo. Ono što ne razumem. Kako ne razumem, što je bilo jednostavno? Kad znaš da nisi, a želiš da jesi. Bože, blag, pa to sve nešto komplikovano. It's complicated. Complicated. Da. Znam, ali pustite malo na miru. Tara je jedna baš divna osoba. A jesi li Erik Verstova? E, Dano, curik, curik. Ako si, neka vidi da si ti dobra prilika, Žiko. Neka. Nemojte to da Danu, molim vas. A pusti decu, nek se samo upoznaš. Šta ti ja se trpaš u sve? Majko moja, majko moja, šta se desilo, majko? Šta se desilo? Imala sam se obraćajku. Kako, sine?
se obraći, pa si čitavaš, si povređena. Ja sam dobro, meni nije ništa, hvala Bogu, ali ona nije. Auto je, znači, katastrofa, tek ovaj drugi... A ko je kriv, ko nije vozio po pesu, a? Ja sam zeznula taj pes. Nemoj, samo molim te da me grdiš jer ne mogu više to da slušam. Ovaj mi je svašta rekao što sam ga čuk, to je da sam krava, da sam glupača. Pa nisi, nisi ti glupača, ti samo žensko si. Opet protiv žena. Evo ga, stalno protiv žena. A čekaj, jesi ti videla nekad neku žensku da vozi auto dobro, a? Jesi videla? Dobra, ajde, daj meni ključeve od auta, idem da vidim šta je. Čika Ilija, ćete vi sa mnom? Pa boću, a samo nemoj zoveš Čika Ilija. Dobro, dobro, neću, idemo Čika Ilija. Evo, Maki, kad bi mogla da biraš, bez predistorije, bez kalkulacija, bez tvoje čuvene dužnosti, pa koga bi birala? Koga bi birala ti svako jutro govori volim te? Pavla ili Nikolu? Onako sebično da biraš. Marina! Ej, ko je žena mog života? Mogu ja da probam. Vanja, cveće cveću. Maki, izvoli. Hvala. Jer si razgovarao sa Arsenijem? Da, da i sve je okej. Prispavat će kod Sofine tetke. Da, ljubav konačno obuzima ovaj dom. Dame, ako mogu sada vas zamolim da napustite kabinet. Aha, aha. Od potresa mozga dolazi do kratkotrajnog gubitka pamćenja. Pitati pacijenta... Tara, kako se ti zoveš? Jao... Tara, gledaj u mene, imaš li ti brata? Nemam, odrekla sam ga se. Znaš šta? A? Poludoću. Ovo je tvoje auto, ćemo... da lakiramo, ali ovaj drugi će me košta ko Svetog Petra Kajgana, jedno 1000 evra. Pa to će osiguranje da pokriješ, šta se ti sekiraš? Hoće, hoće. Ova njena gazdica, šefica, razumeš, poklonila je auto bez kasko osiguranja, mislim. I ti ćeš da platiš jedan deo, da znaš. Ne mogu, tata, ja da platim stvarno, nemoj, molim te. Ja sam zakazala trajnu depilaciju, znaš koliko to košta? Ne, mislim, možda mogu ja da pomognem. A vidite, ako sada uplatite online osiguranje, ja mogu da hakujem sajt osiguravajućeg društva i onda da izgleda kao da je to uplaćeno pre nezgode. Pa znam, ali to je malo kriminalno. Ti si genije, dušo, Žiku, radi to. Gotovo. Ma vidite, Čika Ilija. Nemoj zoveš Čika Ilija. Dobro, dobro, ali kažem, ako date deo para, onda to nije skroz. I mislim, glupo je Čika Ilija stvarno da... Pa nemoj, rekao ste, nemoj na Čika Ilija. Dobro, nego kažem samo Čika Ilija, glupo je da puknete svoma eura zbog sekunde ne paži. Pa dobro, to, mislim, to je u redu, to što pričaš mi, mada znaš... Ček, Ilija, molim te, završena tema, nećemo više, Žiko, hvala ti, uradi to, bez brige, a ti se, Tara, zahvali Žiki. Hvala ti, Žiko. Molim. Baš ti hvala, Žiko. Da, slobodno. Šta? Da, šta, slobodno? Pa tako se kaže kad neko zvoni na vrata. Jel? Aha. Pa ja nisam zvonio. Nema veze, mlad si, naučit ćeš. Ti smetaju moje godine. Pa htjela sam ti kažem da si pametan, da ćeš naučiti manire od pametnih i kulturnih ljudi, ali to je nekako stvar odluke, znaš? Da. Vidim, noga ti je dobro. Da, bolje mi je noga. Da. Dobar je taj fizioterapeut, Vlada Dragović. Jeste, odličan je. Zvao sam ga danas. Vlada komunicira SMS-om, pošto se ne javlja na telefon, je radi, znaš. Da, meni se javio. I, kad ideš? Ne idem. Tebe sam tražio. I? Šta i? Jesam bila tamo, a? Jesam bila tamo? Nisam, radi, zato što nisam ni otišla tamo. Došla sam kući, mrtva
stara, umorna i pala sam ovde. I umorna sam više od tih tvojih špioniranja i detektivskih igara. Razumeš, kako ne smataš čovječe? To je bolesno. To je jako, jako bolesno. I molim te sad, idi, ostavi me na miru. Znaš, ja ne mogu više. Znači, ako mi je i noga malo bolje, to je zbog toga što sam našla mir u samoći. Razumeš? Ajde, idi, ostavi me na miru. Ajde. Molim te, skloni se. Evo ga. Sređeno. Još samo da ga pošaljem na printer. Pa kako ne radi pošta? Dobro, tata, ne treba da ide u poštu, treba da ga odštampa, ali nemamo štampač. E, znaš šta, ja ne kupujem ništa. Mislim, nemam para za bacanje. Ma ne, nemoj ništa da brinete. Evo, ja ću to da prebacim na flash i odštampaću fajl kod mene. Nemoj ništa da brinete, kažem Čika Ilija. E, nemoj me zoveš Čika Ilija. Mislim, to smo se već dogovorili jedan po to. Pa dobro ovo, ako ti kažeš to u redu. Mada, znaš šta, ja i ba, dalje... Čekaj, možda bi i mi nekako mogli da se revanširamo Žiki. Da. Ma ne, nema potrebe. Mada, ako bi Tara htela da izađe sa mnom na kolače... Ma kakvi kolače, šta da dedete tamo neku boful hranu, jesi ti normalno, bre. Znaš ti kako Dana pravi lenju pitu, pa kako pravi saker tortu i to sa onim domaćim džemom od kajsija. Ajde, vezi. Ej, idi ti po jaknu. Dobro, mama, nije čovjek, mi svi odmah da idemo sad na kolače. Mislim, ljudi u šoku sa maman. Ma ne sad. Naravno, neki drugi dan. Evo, može u subotu? Može, super. U subotu, jako se oporim od šoka, ja zovem te. Pa ti da si u šoku, bila bi u šok s obi, šta ti je? Žiko, izvini, nisi moj tip. E, moj Žiko, da si prevarant, mangup, da si ženska, roš, da si licemer, ali ovako, pošto nisi. Jo. Dobro, idem ja onda polako. Laku noć. E, Žiko, nemoj tako lako da odustaješ, nemoj. Žiko, da ti kaže Čika Ilija, mislim, šta mi je da kažem Čika Ilija, bez veze, što... Da ti kaže Ilija, žene su kao bojno polje. Razumeš, tu, i ako pobediš, tu se javljaju oni unutrašnji neprijatelji. I onda moraš da se boriš protiv njih, protiv pobuna i tako dalje. A ovi spojni neprijatelji, oni nikad ne spavaju. Hvala vam, Čika Ilija. Pa reko, ma dobro, zove me kako hoćeš. Maki, vidi, stvarno mi je drago što sam izgladio stvar sa Arsom. Možda sam stvarno preterao, ne znam. Dobro da si to shvatio. Pa dobro, Maki, ali ja sam doživio katastrofu. Armagedon, ono. Sumanuti sudar sa sudbinom. Znam. Pazi, ja još uvijek ne mogu da se naviknem na činjenicu da mu ja u stvari nisam otac. Ne znam, možda sam zato i bio grub prema njemu, da bih se osjetio kao da jesam. Ej, ali ti ćeš uvijek biti njegov otac. Dobar i nežan otac. Maki, ja sam nežan čovjek. Nežan otac. I nežan suprug. Ne. Pa zar nisam, šta? Nemoj, molim. Bubice. Ti i ja smo se udaljili. Zbog tog nekog tereta, neizgovorene istine koji je tako pao između nas. Ali toga više nema. Ljubavi, ti i ja moramo da budemo nežniji prema onome što jesmo. Ej, mi moramo da se potrudimo da budemo srećni. Šta treba da radimo? Da se gledamo u oči, držimo za ruke, recitujemo poeziju. Marina, ti si mlada i lepa žena. Ti imaš fantastično telo. I šteta da se to telo ne koristi. Bože, Pale, kako ti pričaš o meni? Kao da sam neka stvar koju si ti kupio i sad je više ne koristiš. Maki, molim te, nemoj da ironišeš. Mislim, ja sam ozbiljan, sam grota da se ne koristi. Vidi. Mogli bismo da napravimo još jedno dete. Jo, Bože. Ej, drugarice. Reci mi samo, molim te, devojko. Jednu stvar. Ko ti čuva leđa kada te Jovan ugnjetava?
ti? Dobro. A ko te opravdava kad kasneš na posao? Ko ti je poklonio auto da ne bi kasnila na taj isti posao? Ti? Pa šta ti radiš? Ti me drukaš, Radetu. Otkud ti uopšte ideja da daš broj mog fizioterapeuta? Talja, on je meni rekao da mu je to hitno ide za prijatelja. Šta si ti? Ti si glupa ili si pokvarena i lažeš? Nema treće. Nisam glupa i ne lažem te, a ti ja mogu da ti vratim kola. Eto, mogu da ti vratim kola, ali ne mogu odmah. Zato što ja sam imala udes. Mnogo se uplašila, Talja. Ja ne povređena sam, to je važno, znači dobro sam, a sam u stresu. Na svu sreću je tvoj mozak ne bi pretrpao veće oštećenje. Ja sam mislila da smo mi drugarice. Da smo drugarice, ti bile podržala jezik za zubima. Evo, radit ću sve što kažeš. Izvini, molim te, 100 puta izvini. Evo, sutra ću sve da sredim. Kakav debilo, devojke. Dobro. Zašto ti drži lekcije? U vezi sa poslom. Pa mogu se da mi prisluškuješ šta pričam. Pa moram. Moram, majka sam ti. Jeli, a šta je ono što nisi smela da kažeš Radetu? Ko? Ništa. Možda te briga. Neću da ti kažem. A zašto ti meni ne veruješ? Pa vidi, ja tebe uvijek podržavam, dušo. Zašto me svi kažnjavate na takav način? Prvo Ilija šuruje sa Nikolom, sada ti sa tom zmijetinom. Reci mi šta je htjela? Ja ću da budem ludača u kući. Tata, ova mi je mozak popila. Pomeri se da proći. Dale, pusti, dete. Ja sam gladana i povečer je blizu. Hajde, da jedemo nešto. Nisam ti ja intendant. Priča se da si postala oficir za veso. E pa dobro si obavešten. Idi u kantinu, imaš tamo urerni projice. Opa. Ti i ja smo bili budale što nismo imali više dece. Marina, dece nikad dosta. Ej, to bi nas podmladilo. To bi nam dalo novu šansu. Ja sam završila sa tim. Možda ću uskoro biti baba. Ali nikad nećeš biti moja baba. Marina, uostalom, danas je potpuno normalno da žene tvojih godina rađaju. Pa evo ti vidi Vanju. Ej, ja ne mogu opet da prolazim kroz sve to. Mučnina, povraćanje, samoća. Ja ne želim opet da prolazim kroz ceo taj proces. Pa kilogrami, pa ne mogu da smršam, pa se vraćam, pa ne. Ja sam tu. Maki, nema toga što ti i ja ne možemo zajedno. Uostalom, ja sam sada odrastao i zreo muškarac, onda sam bio klinac. A Arsa? Kako bi on reagovao? Aki? Pa ja sam siguran da bi Aki odlepio od sreće. Vidi, ja ne tražim da ti meni daš odgovor sad. Samo te molim da razmisliš. Ale, ajde na spavu. Se ne sećam da sam ikad ovako dugo spavala. Oh, šta radiš, Ilija? Evo, sada ću gasiti pa na spavanjac. Čovječe, kakav spavanjac. Svanulo je čoveče. Pa nije valjda, ne? Ili? Ja ne pamtim da sam ti dala da se igraš sa tim laptopom. Sprijateljio se s đavolom, jel da? Ubuljio si se. U to izgubio si pojam o vremenu. Čekaj. Ma to vam je Žika me navukova. Ali znaš šta, to uopšte nije komplikovano. Ništa nije komplikovano. Samo se ja čudim kako oni ubacuju sve te informacije. Mislim, to mi nije jasno i to na raznim jezicima. Mislim, to da poludiš, prosto da poludiš. Jeli, a ko je ovaj Žučko? Je li to Putin presadio kos? Ma šta lupetaš kakav Putin? To je lab, kraj svih životinja. A znaš šta? On je stvarno jedan običan žučko za sibirskog tigra. Je? E, sad ću ti ga pokazati, sad ću ti ga pokazati. Vidi ga, evo ga, vidi. Vidi kakav je, vidi kakav je. Car, careva, čudo je. Nemoj toliko da lupaš,
pokvarit ćeš mi tastaturu. A šta lupam, ne lupam ništa ovaj. E, a vidi ovo, vidi ovo. Ovo je Putin ulovio sibirskog tigra. A znaš šta, on ga je samo uspavao, nije ga ubio. Ili on zaštićena vrsta, znaš. Pa da, Putina baš čuvaju, stvarno ga. A šta ima da čuvaju cara, svih cara, ovakvog jednog tigra? Šta ti je s ti normalna? Vidi kakav je, lepotan, lepotan. Bože, ili ja sad čujem, Bože, ti kao da si se, da ne kažem, propederisao. Ja stvarno ne znam na šta sam mislila. Hoćeš reći čime si mislila? Pošto ti i tvoj mozak niste baš u najboljim odnosima. Tatjana mi stvarno nije rekla da je promijenila fizioterapeuta i... Aj, o, nemojte tako da me gledate, znam šta ćete da mi kažete. Tara, trebalo je da proveriš. Da, hoću reći ću. Aj, izvinite, radili... Ja ovde radim pod užasnim opterećenjem. A rezultata nigde. Dobro, nema veze. Ma nema veze, svi grešim. Kao što su tvoji roditelji pre otprilike 30 godina. 27, Jovane, tačno. Bog ih je kaznio, zar je bitno kad? Naravno. U redu. U redu. Idi sad, dete, stvarno nisam raspoložen. Ne, imam neko zujenje u ušima od juče. Možda je pritisak. Vas dvoje ste moj pritisak, i gornji i donji. Ajmo. Ja ću da odem da radim. Dajte mi ruku. Jao, nemojte da me plašite. Pa što je više, ne otpustiti da završimo s tim? Ajde, dobro, ne pominji mi nju, molim te više. Nađi Stefana. Šta će vam Stefan? Moram da saznam da li me Tanja vara. A tip je đavo i sigurno će smisliti neki način da to saznamo. Pa šta je tu lepo? Pogledaj kakav je, bre. Mali, sitan. Sitan? Yes. Sitan. Sibirski tigar sitan. Pa ti pojma nemaš. Ti normalna, pa vidi koliki je. Čekaj, a šta fali Putinu, a? Pa fali mu svašta. Šta mu fali? Pa nije moj tip, eto, nije moj tip. Nekako mi je, ne znam, ko neki picoperac. Putin picoperac? Da. Putin picoperac? Da. Znaš ti, on kad zakukuriče. Ovi zapadnjaci samo ono, bežte noge da vas ne posere. Ej, beži ti gde hoćeš, daj mi to. Čekaj. Idi bre, kuvaj kafu, ma, stani, da ne znam krevet. Samo da pogledam. Daj da pogledam horoskop. Samo neke analize pogledam. Sačekaj, moli, sačekaj. Ma ne dam ti. Pa... Ovo je moj kompjuter, šta je? Pa što, ja plaćam internet, ja plaćam. Pa da imam ja prava da surfujem. Jel da? Jeste. E, onda idem kod komšije da se prikačim na njegov vajlans. Pa čekaj, Dano, daj mi taj kompjuter, pa čekaj, daj, dogovorit ćemo se oko termina, Dano, pa Dano! Tebe volim da vidim najviše kad sam amoran. Hoću da popričam s Kristinom. Polako, polako, ni njoj nije dobro ako te vidi ima da povrati, zato ajmo, paljba. Šta kažeš, bit će krvi, a? On je muškarac u 40-im, shvatio je da vaš sin nema njegovu krv i, razumeš? Čekaj, ti misliš da će se osetiti kao muškarac tek kad dobije svoje dete? Ali samo ti kažem nešto, Pavle neće stati dok ti ne napravi dete. Reci mi, kakvu to tajnu krijete od mene? Molim te mi reci. A što mene to pitaš? Šta se dešava? Šta se dešava, dešavam se sam sebi, ali imam frku od Filipove ćerke. Ej, odzvonit će mi čim se upoznamo. Što je za pola sata? Vanja, oni dolaze ovde, okej? Okay? Što dolaze ovde? Gde ti je bila pamet da se spetljaš sa detetom od 18 godina? Pa jeste, ceca ne sme da se zabavlja, ceca neka crkne rintajući. Ja sam od tebe očekivala da ćeš da nađeš nekog zrelog, ozbiljnog muškarca. E pa takvi mene ne čekaju, nešto ih nema ovih dana. A ode život. Ako nešto znaš, odmah reci. Pozovimo u pomoć logiku. Tatjana je radoholičar. Kuća posao, posao kuće. Ako i ima ljubavnika, to je neko od tate. Misliš... Misliš da gajim neku zmiju u nedrima? Bravo! Ćao! Dobrodošli. Nisu loše ove stare zgrade. Ako voliš pola sata da putuješ liftom. Mogli bi za početak da se predstaviš. Sorry. Ana, Vanja, izvolite. Ćao, zdravo, ja sam Nebojša, baš mi je drago. Marina, jel ti Pavle pretio možda, a? Da,
Tatjana, ja... Jako je dobro što si sad došao. Ne zanima me strategija, ne zanima me proizvod. Hoću da čujem istinu. Dosta je bilo laži.